Ćao svima, danas ćemo igrati, zašto mi ovako baguje. Danas ćemo igrati Minecraft sa moja dva druga i mojim degenerisanim bratom. Čuti bre. Šalim se, nije bilo. Pa bolje jasnije. Miloše, pogledaju deljenje. A? Evo ti da vidiš kako Ljudi, se snimam i ja. Oh, fuck. U 11. Ali zašto pada ovako FPS? Meni je pao. A meni nije više pao. Ja, ona igra na 1.10. Ne vidiš pa? 30 FPS-a. Meni ide u 20. Meni u 60. A jes, ne snimaš. Meni kad je bilo 214. Ali ja sam stavio da mi može najviše. Meni counter ide na 100 Ljudi, šta ćemo sad? Sad ćemo fajtamo sa zombijima. Fajtanje sa zombijima sad ide. Dobro sam napravio mač. I nismo mnogo skupljali. Ja, ja i Panto imamo najbolji. A nije od Nikola ima skin. Gdje je tvoj skin, Panto? Manta i Imam. Manca Miloš KD. A da, nije Samo u... Miloš. Gdje su zombaji? Jebote, ko je stavio ovdje moj crafting table? A nije moj crafting table, to je vaš. Koga siše čije? Šta su sve skupili? A što uzimate moje stvari sad? Vratio sam ti. Nisam ja, pa. Mojih 59 komada. Ljudi, ćemo zajedno svi da igramo. Otkada je moje drvo? Moje drvo, nije tvoje. Igramo svi zajedno, šta ti je? Nije. Vidjet ćemo sljedeći epizod, ti imaš da kukaš. Što mi uzimaš? Neću. Ajmo svi zajedno, lepo. Ajmo vamo svi ljudi, za ovim likom, za Evo Milo. ovdje ćemo. Koka, evo koke, evo ih koke, ljudi. Koši. Tako na zlatnog zombija vidi koji. Jer Evo ga, evo ih. Jo, dođite do mene. Ja neću. Spawn zombija, spanaju se ovdje. Jebote, koliko Ja ih. neću da snimam, zaboli me ovo. Dobro, ja utrio ću. to na terzo. Ko će snima? Pazi gore! Gore je, eno ga, beži! Ja snim. Ljudi, pomagajte nam, zombin će nas poubijat. Wow. Dobro. Ubijaj. Drži udavio. A gdje ste vi? Braćo moja mila, treba malo... Eterne! Johnny, budi mi za leđa, ček, evo i creeperi. To kamena, ja ne mogu trčiti. A meni je ovo odigrao. E, daj mu da pukne! Da te, Panto! Izvini. Pazi! Gdje su oni? Šta patelja? Zbiga u tošku! Stižite u spas! Terzo. Evo i vamo! Vamo, moje zombie, pustite me. Evo nja. Palim! Uzmi ove stvari što ti bacam ispred tebe. Urad. I da te ubijem, jel? A bar da mi udarim ga... Evo. Pokupio si. Da. Ljudi, kad će A vamo su Sve, strelci. pa ti uzimaj. Evo i strelci, ljudi. A, dva kripera! Kao, sve. Jebote, ubit će me ovi, vidiš koliko ih je, 3 njih na mene. Jo. Sa 3 Evo i strelci. Panto, evo su... Imam jedno. Dajmo. Moja specijalna... Ja moram da jedem nešto. Jedno srce, 2 skeletona, još klub. Nemoj jesti! A dobro. Ma brodi, petljetka. Evo vam moje drvo isto. Hoće to skeleton, evo. Gdje mi ti sunce pogodi na daku? Skeletone, pazite, dolaze vojska! Ubit će Ima nas mi- od njive! Stefane, tebi ovo nije na easy. Kad sam i ključio deljenje. Dođi, Punara koja ovo iz. Ajde, ali zaključio ti deljenje. Ovo ti je hard garantovano. Ovo je hard. Možete uključiti deljenje. Ajde, pali. Čekaj, samo neko da me ne ubije. ljudi, Johnny, brate. zombije po mene dolaze. Daćo moja mila, evo idite brate. Svejedno će da vam piše. Idi Panto, evo Panto, deljenje. escape, opcije i sad ti piše težina. Jer sad sam ja našao ti. Ljudi. Ljudi. A brate! Ubili me! Ja sam sad našao rudnik sa metalom i ugljem, ali ne možemo se teleportujemo. Umro sam!
Da sam uključivanje. Gdje su moje stvari? Nemam pojma. Umaraj se, Nikola! Nisam Gdje su mi stvari, Nemanja? Na mene, samo mogu izađe, ti se Nikilac nabižu. Daj mi mač samo prvo, pa poslije daje samo mač i hranu, ne treba mi ništa drugo. Šta je ti? Nemanja, prati me da ti pokažem nešto. Ostavi u čestu moje stvari, Nemanja. A to sve stvari koje ja imam su tu. Napravi kameni kramp, Terziću. dobro vidim. Imam kameni kamp. Prati me. Treba meni jedan kameni. Meni trebaju baklje. Pratite me svi koji hoće da vide nešto. Evo sačekaj, samo moram još da iskopam ovdje kamena. Moram ja malo kamera. Creeper, toxic. Dobro. Prati. Evo sekund, evo samo da izađemo odavde, evo ga. Sačekaj. Vidiš gdje sam? Evo me, gdje sam? Nikola ima skeletona i... Jebote! Gdje je ovdje crafting table? Pazi Nikola, Vidi! Tuska! Ovo drvo mi treba, Nemanja. Ljudi, Boži, nanesite ovo i kažete da... Nikola ovdje. Okej, sada beži, Panto! Samo ih obilazi! Prati me! Ljudi, sad će cirka ponoć. Joj! Jebote, koliko ih je! Nije ovo najviše. Evo ga, evo! Cijela izi hard! Znaš li ti šta znači izi uopšte? Znaš li šta znači? Prati me To je Terzo. već lako, sta. Prati me Terzo. Panto, umro si! Udri ovog. Uvijek sa zlatim odelom! Jom! Prati me još. A ovo dobit ćeš. Evo ti ga rud. Nastao sam luk i 200, kriperčić. Uđe, buka. Ali ja ne mogu njemu, ne vidim dobro. Dole ima najluk i uglja. Imam Čekaj, taj ljude ovdje. Pazi! Krenuo si u bitku pod matom. Imam ja vatru. Ne, nego Panta. Ja nemam Ljudi, puta i neko mi iskopa jedan kol, znači... Ja imam trsku, ljudi. A ja bi se Ko bavio. ti trsku, daj ti meni kol. Daj, pusti ga meni. Ajde, Dođi vamo, dođi da ti imam. Gdje je pećina? Imate ovdje Irona koliko vam srce želi. A dobro, jebo tjera, pa ne ti ništa. A? Jebo ti tvoj Iron, ako ne vidimo ništa. gdje je Panta to ušao? U pećinu. Alo! Panto, gdje smo mi tu ušli? Begaj gore. Ko mi je to pomogao? Ja. Hvala te, Kim. Ljudi, Ja ću da napravim baklje. Nemanja, čuvaj mi ovdje, imam malo srca, ja napravim baklje. Nikola. pravi, turaj bakte. Ti me prati Nikola. Sada, koga put... Nikola je otišao sa Pantom, tek i vrati se ovdje. Okej, Ovdje imaš uglja. Jesi ti uopšte? gdje? Evo ti ga uglja. Napravi bakte. Daj, da iskopja, Evo da ga. iskopja. Moram da napravim posle, nisam stigao da napravim, jer ste vi išli brzo. To ugalj, ljudi! Ugalj! Idem ja na ugalj! Sad ću da vam pokažem i gdje je. Terzo, dođi Ej, ti. to je naš ugalj! A nema tu nas! Sve delimo. A sve delimo. Dobro, Hoće postaviti Iron. idemo plavo, ljudi, napred marš. Nikola, dođi iza. Dođite da vidite gdje ima Irona. Au, U čuda! What the fuck, ovdje sam našao. gdje imaju? Imam 19 stupa. 20. Malo. Nemam trveta, ljudi, jeste poneli šta vi? Evo ovdje imate Irona. Sinoć, neće, i napolju su troši zato što ne vata dobro sinu. Gdje ste vi ljudi? Ja imam 32 bak. Evo ja sam cinom. Čekaj da vam dam ugalj, vi napravite. Drži, Nikola. Drži ovo. Iskopaj ovaj kamen, Nikola. Hoćete vi uzeti ovaj ugalj? Drži mi šo, Panto. Neću ja, neću ja. Eto ti. Ono ko kameni pikeks. Uzeo si, Panto. Imam ja. A, koliko skeletona!
ja kod tebe pronaći pogoda svoga, bio se meni sam nam. Tako je i bilo sam. Gdje ode, Panto? Ne znam. Gdje si otišao? Johnny, gdje si ti? Ne znam. Pomirite mi tek. Panto, iza mene! Iza tebe, to jest. Evo ga Dan, ja imam napad. Ja ne znam, ja kopam, to hoćete. Ljudi, pomoć, ubit će me skeleton. Dođi vamo, iza, samo trčim po onim putem kojim si došao. Imam jedno srce i 2,5 putke, pa ti vidi. Pa imam i ja. Pa imam ja 2 srca. Izađi, Panto. Drži ovo, Panto, čekaj. Ljudi, ja sam napred, čekala, samo kopam ovdje cobblestone. Ja kupim utra. Imam i neko drveto. Imao često koga srce hoće. Okej. A gdje je sad čest? Panto, što kopaš rukom. Nako. Hoš kameni pikeks. Ljudi, Aha. snima neko. Ko snima? Ne Ja mogu. snimam. Treba meni kameni. Nemam da napravim ovoga drveta. Da stimam, ajde. Ne treba. Ljudi, ja sam se izgubio. A, ma jo, ja nisam. Terzo, ja znam gdje je izlaz odavde. U ekstra. Ja sam gore na izlazu. Aha, evo ga izlaz. Imaš, Panto, kakve hrane? Nemam ja ništa, ja sam tebi dao sve moje stvari. Dao sam ti pile, svinju. A pivo je ostalo da se peče. Dan je, ljudi. Imam jedan poručak. Može Mi ti nemamo pokažem. dovoljno. Terzo, A? evo ti go ovdje izlaz. A u kolu mi treba sad da iskopam I ovaj? da ti pokažem gdje je, kako se zove onaj Da. šporet. Znam ja tačno. Blizu je. I za brzo. Ajme rod, Terzo. Ja imam 3 XP-a. Ja ništa nisam. Tebi je inventar bio prazan. Evo ja sam tamo kod onih čestova. Evo i mene. Došli. Sad ću ja doći do čestova, ja znam gdje su čestovi. Ja sam došla. Ljudi, 15-17 irona. Ljudi, ja sam ovdje s kriperima u fajtu, ubio sam tri kripera su. Ne moram da bude Jel da regeneriš? to. Sad ću reći koliko ja imam aerona. Ja imam 28 aerona. Ja imam iron. Evo me ljudi! Evo me, Xiaomi HD! Bravo. Panto. Jebut. Jedva sam našao. Tu bilo teško doći do ovdje. A ja išao sve ono da okolo ovako. Samo odeš tamo. Svo vreme sam išao u krug. Ima neko šta da jede. A, pune sam da vajim. Jebote, ja moram da jedem. Čekaj. Anta ne mora zaći. Ja imam iron sword, ja Imam 7 bulkita, Nikola. Ovo nije na easy, garantujem ti. uzmite irona i šporete kad si... Meni piše da jest. Ali idi na tamo gdje praviš server pa Meni pogledaj. piše easy. Tu sam išao, znate Meni mi. piše na easy da je. Meni piše na teško. Meni hard. Nije ovo... Meni piše ovako. Meni piše easy. Ali ne gleda se to ovdje, nego gdje se pravi server. Evo vam deljenje ako ne vjerujete. Svi u deljenje gledajte. Ja ne mogu. Evo, Maji, požuri ubiti. Mora, nešto će mi zakočiti. Evo vam svi u deljenje. Učitava. Ljudi, ja ću ovdje A, završiti. ti si to postavio, moram da resetujem server. Ljudi, ja... Evo, sad ću da gledati. Nemoj, samo završim Sad, epizodu. sad, Znači, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se nekog najni. Poz!